Jeli, jeli, šta kaže, šta kaže, a što ti je zadnji dan? Evo kažem. Može, hajde pizza! Bedel! Vito je! Pizza! Vito je! Pizza! Vito je! Pizza! Ajmo ljubite, skrevo ovci! Može! Evo ga, to! Priđi, priđi, laki! Ore! Ore, bravo! Ajmo ljubiče, skajmo! Ajmo ljubiče! Bravo, Biđa! Bravo, Biđa! Bravo, Novak! Bravo.